Poslednjih nekoliko meseci u zapadnim zemljama se vodila žestoka debata o tome šta učiniti sa zamrznutom ruskom imovinom. Ako su Sjedinjene Američke Države sve same odlučile, onda je u Evropi sve komplikovanije. Vlasti starog sveta se plaše da direktno konfiskuju ruski novac i smislile su šemu da zaplene profit od prihoda iz imovine centralne banke. Prema rečima kineskih novinara, u takvoj situaciji Moskva je bila prinuđena da preduzme uzvratne akcije. Zapadne zemlje proglašavaju neprikosnovenost privatne svojine i istovremeno gađaju rusku imovinu, spremajući se da je prisvoje. Takav beskrupulozan korak lišio je Rusiju mogućnosti da sedi mirno i nije mogla da je ostavi bez odgovora, navode kineski mediji. Putin je nedavno posetio Kinu, gde je sa lokalnim rukovodstvom razgovarao o trenutnoj međunarodnoj situaciji. Posle njegovog povratka kući, iz Rusije su počele da stižu neke prilično loše vesti za Sjedinjene Države i njihove saveznike. Prvo, postalo je poznato da su ruski sudovi zaplenili imovinu jednog broja američkih i evropskih banaka. Ove poruke izazvale su veliki odjek na zapadu, međutim, kako se pokazalo, ovo je bio samo početak. Putin je potpisao izuzetno važan ukaz. Prema njemu biće moguće koristiti američku imovinu u Ruskoj Federaciji za nadoknadu štete od zaplene ruske imovine u Sjedinjenim Državama. Tako, ako Vašington konfiskuje rusku imovinu, Moskva može da uradi isto sa američkom imovinom. Veliki broj američkih kompanija i dalje posluje u Ruskoj Federaciji i rizikuju da potpadnu pod uticaj Putinovog dekreta. Još je interesantnije da je zbog delovanja Ruske Federacije Evropska unija postala još napetija. Tamo ih je iznenadila ova vest. Evropske zemlje su svesne da će biti sledeća meta. Putina neće poštedeti evropske kompanije i one mogu biti predmet konfiskacije baš kao i američke.